Inspirisan cenama hrane u Srbiji, rešio sam da napravim video o cenama hrane u supermarketu u najskupljem gradu na svetu. U pitanju je Singapur. Kao što znate, verovatno nije tajna da je Singapur poznat kao najskuplji grad na svetu dugi niz godina i zanimalo me kolike su cene u supermarketu Singapura, da li su pristupačne običnom čoveku. Pored toga što je Singapur najskuplji na svetu, ove godine evo konkretno broj 1 najskuplji na svetu, mnogo puta bio proglašava najskupljima, ali plate su jedne od najvećih na svetu, često u samom vrhu po platama, a ove godine 2025. je projekcija da će biti sam vrh, odnosno broj 1 po visini plata. Trenutna prosječna plata je oko 5180 američkih dolara, a u trenutku snimanja videa jedan srpski dinar iznosi oko jedan singapurski dolar iznosi oko 78 dinara. Radi lakše konverzije, 3 singapurska dolara su približno 2 eura, odnosno 2 singapurska dolara su približno 150 dinara. Evo cena iz marketa, sveže, necenzurisano, uživajte. Nekih 200 nešto dinara, cene mesa su sasvim pristojne, između 300-400 dinara ova kutija, nisam siguran za gramažu, može se zoomirati da se vidi. Riba malo skuplja, ali dalje daleko od skupog, znači možda 500 do 600. Pomoranđe su možda malo skuplje, avokado je baš jeftin, 4 avokada za manje od 500 dinara. Borovnice su jako dobre, pristupačne, banana je $170 dinara, ananas je manje od 150 dinara, ovo je Tempeh, popularna hrana tamo, soje 200 grama, oko 140 dinara, tofu 150 dinara, 4 komada tofua, velika, hranljiva, puna proteina. Ovo je sir, sirevi su očekivano malo skuplji u Aziji, jer mlečni proizvodi nisu njihovi, nije popularna hrana u Aziji, ali opet nije ništa preskupo, znači najskuplje parče sira je oko 400 dinara, sokovi, evo, 2 soka za 5 dolara, tomu je oko, mleko takođe nije skupo, evo sojino je još jeftinije, ja konkretno pijem sojino, pa ispade pola litra, pivo verovatno malo skuplje, pošto su ovde velike takse za cigare i alkohol, jaja su baš jeftina, znači kod 200 dinara za 10 jaja, što mislim da je baš korektna cena, 220 recimo, kikiriki, puter, tuna, znači 200 nešto dinara za tunu. Tortilje su malo skuplje, to stvarno nisam našao nigde neke jeftinije. Badim i indijski orah su isto kod nas, možda 300 dinara, 150 grama. Kafa, ja kafu ne pijem, pa ne znam kolike su cene ni u Srbiji. Mleko je baš jeftino, znači 1 litar mleka može se naći za manje od 150 dinara. Ovo je musli, dobar, kvalitetan musli za pristojnu cenu. Čokolade, znači 180 grama i 8, ona, da, evo, 150 grama za 300 dinara. Čips, isto sasvim pristojna cena, veći čips. Pasta za zube, malo i kozmetike, sasvim očekivane cene, možda 400 dinara. Šampone možda oko 500 dinara, veći šamponi, evo, oko 300-400 dinara, ovo su deterđent za pranje veša. Evo ga, konačno pirinač sa početka videa. Ovde je 5 kila pirinča oko 5 evra, znači oko 600 dinara. 5 kila pirinča oko 600 dinara. Ovo je duše jeftini pirinač, ima je skupljih, nećemo da grešimo duše, ovo je duplo skuplji. Ovde je 250 grama, 2,5 kila toliko, da, slične cene, oko 600 dinara. Uglavnom pirinča ima milion vrste, ja sam samo snimio neke, ali može da se nađe. Znači najjeftiniji pirinač je
600 dinara. Ovo je karfiol, krompir, slatki krompir koji je inače malo skuplji, ali stvarno dobar. Ovo običan krompir je oko 100 dinara kilo, ovo je malo i manje. Ovčane pahuljice oko 300 i nešto. Evo, helde isto oko, recimo, 300, blizu 400 dinara. Jedan od mojih omiljenih kinoa, oko 700 dinara. Također jedan od mojih omiljenih proizvoda, kokosova voda, znači čista kokosova voda, otprilike mu jedna dođe 150 dinara. Sjajna stvar u ovoj klimi. Coca-Cola, koju isto ne pijem, ali sam snimio radi poređenja. Ovo su cene svežeg voća na, tako reći, pijacu, znači sve između 1,2 i 1,5 dolara. Vrlo jeftino, vrlo dobro, sveže, domaće. 3 kutije voća, stvarno veliko voće, top, 3 za 10 dolara, znači 3 za 700 nešto dinara. Stvarno sjajno voće i velika količina. Eto, to bi bilo to. Cilj ovog videa bio je da prikaže kolike su cene namirnica u najskupljem gradu na svetu. Vam se čini u poređenju sa Srbijom, da li je jeftinije, skuplje ili slično i da li ste očekivali ovakve cene. Pozdrav!